U svakom slučaju, ljudi, šmekerska priča samo do kraja i naša je, znači moje. Da imamo šta kaže ovde Pavićević Anđela. Hoćemo od početka da ih gledamo Love. TikTok, da se vratimo Ustani. Na sam Zapti. Početak. Kreni. Kaže, svi ocenite 5 outbreda Eko Wash u Rijeci. Najče si ti? Dve tablete, jedan vinjak, dve tablete, jedan vinjak na svaki 6 sati. Dve tablete, jedan vinjak. A ima mnogo krupne oči, to devojkama baš lepo stoji. Kad je ovo, pre 2 godine? Uj, evo te, ovde kidara bila. BB Raid! Ambi, gore skankovi hibridi. Lansiram. Ja nakon na stranu, glavu. Ne, ne, ne. Ajde. To bude nešto. Ne laži. Izvini, da li sam shvatila? Koliko je bilo top ljudi na prošlom live-u? Može 8 i nešto hiljada. Halo. Gledaj kako krupne oči ima jebote. Ja sam ovo što... Gle. Pa ništa, znaš što... To mnogo lepo, kada devojka ima krupne oči, to bude mnogo lepo. Još ako ima lepo lice, logično. Da zamolim nešto, ja znam da si ti obećao da se vidimo i ti večeras. Ali došli mi drugo, ovaj čure što igra u futbolu u Holandiji. Pa da... Malo ga slama na TikToku, a? Znači ovako, ja ti govorim, na primjer, neku životinu... Ali koliko je opuštena, no make-up look, boli uvo, brati. Mislim, ja ako umrem od korone, ubiću se. Mislim, stvarno ne mogu od toga da ubiću. Ne znam šta da radim, samoća me muči, ne... Iz skromne porodice, iz skromnog domaćinstva, kako se zove, to je to, to je ono što se traži, realno. Realno. Nema trepavice, baš mi sad lepo, nisam nigde prešla. Nisi nigde prešla, da vidim. Trepni. Nigde nisi prešla. Dobar je u duši. To je bilo ranije. Sada! I will always choose. Gle, kakva raketa, brat. A i devojka nije loža. Šajn se, šajn se. Gle. Ima decu, ja mislite da je ono njeno dete. I vi mislite da ona ima dete, alo. Gle koja raketa, šta je ovo, buraz? Majko mila. A ja bi te... Realno sad, kako se zove, dok nije ona tu sad, ne pričam s tom, realno možemo malo da budemo seljaci. Shines. Da samo na noje, či ti bi mene hteo. De ne bih teo, brad. Postoji mesto gde ćemo se svi ponovo sresti. Ma raketa, brate! Ali moramo da radimo na Čežnju. Sorry, moramo raditi na Čežnju. Erm, kaže, poz u BG iz Slovenije.